Dragi moji, dobro mi došli. Evo novog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo zašto je leto najbolje vreme za podelu hosti i kako to da učinite. Verovali ili ne, leto je najbolje vreme za podelu hosti. Ne samo da vam može pomoći da podmladite preterano velike hoste koje se bore, već vam podela može da omogući da stvorite mnogo dodatnih biljaka, da popunite svoje gredice i sve to besplatno. Iako možete iskopati i razdvojiti hoste i u proleće ili jesen, ima mnogo prednosti da to učinite baš sada leti. Upravo sada ćete moći da primetite koja je od vaših biljaka prevelika za njen prostor. Na proleće je rano proceniti koliko hosta može da poraste do leta. Hoste do jula postanu toliko masivne da prerastu mesta na kojima su posađene. Sredinom leta prevelike hoste često imaju lišće koje počinje da propada i postane jako oštećeno od štetočina. Ako budete čekali do jeseni, vaše hoste neće biti u idealnom stanju, a mogu i da propadnu. Tokom leta hoste su u punoj veličini i tada ih je najlakše razdeliti. Nemojte se brinuti da ćete oštetiti biljke delenjem tokom leta, u stvari vi ćete im tako pomoći. Hoste su toliko izdržljive da ih je nemoguće ubiti. Koreni hosti rastu u grudvicama. Ove grudve nisu koreni, već zapravo rizomi, a rizomi su izuzetno čvrsti i otporni. Kada se rizomi pocepaju, čak i usled vrelog leta, mogu se vrlo brzo uspostaviti u zemljištu uz malu opasnost od povrede. Dobra vest je da se rizomi ponovo formiraju tokom letnjih meseci, oni još uvijek imaju dovoljno vremena da rastu i da daju novo lišće pre jeseni. Prolazeći kroz taj proces tokom leta, oni su više nego spremni da rastu neverovatno dobro sledećeg proleća i leta. A podela hoste usred leta je mnogo lakša nego što možete zamisliti. Sve što vam je potrebno je dobar ašov i dobre baštenske makaze. Kada delite hoste tokom leta, bitno je da znate da nećete moći da sačuvate postojeće listove biljke. Stres od iskopavanja biljke, zatim deljenja i presađivanja jednostavno je prevelik da bi biljka zadržala svoje lišće. A dobra vest je da se novo lišće ponovo pojavljuje prilično brzo. Naročito ako hoste dobijaju dovoljno vode. Ne samo da ćete smanjiti prevelike hoste, već ćete nove biljke rasađene osvežiti i one će početi da dobijaju nove i sveže listove. Pre nego što izvadite celu biljku iz zemlje, morate joj orezati sve listove. Uklanjanjem listova olakšava se uočavanje strukture korena. Šta više, to čini podelu korenske kugle na delove mnogo bržim procesom. Koristeći baštenske makaze za orezivanje, orežite sve listove hoste na visinu od 2,5 do 5 cm. Morate ostaviti delove stablika i listova da biste vidjeli gde treba podeliti hoste. Ašovom dobro okopajte zemlju oko biljke. Kada ste zaboli ašov oko cele biljke, polako je izvadite. Na ovaj način hosta će vam izaći iz zemlje prilično lako. Kada izvučete kompletan koren biljke, biljku okrenite naopako. Ovo će olakšati uočavanje korena za sečenje jednakih delova za deobu. Da biste biljku podelili na jednake delove, koristite oštar baštenski nož ili oštru špaklicu. Ako imate prevelike hoste, možete čak i manjom oštrom sekiricom da razdelite korenje. Nemojte se brinuti da ćete oštetiti korenje prilikom sečenja, biljke hoste su izuzetno čvrste i otporne. Reznice za podelu trebaju biti veličine od 5 do 10 cm.
Veličina korena uz reznicu treba da bude od 10 do 20 cm. Ovo su najmanji delovi na koje možete podeliti hoste, a vi to možete učiniti i na veće delove. I ono što je najbitnije kada uradite podelu je da odmah istog trenutka presadite biljke i da ne ostavljate korenje da stoji da se suši. Ako ne možete da presadite biljke istog dana, stavite korenje u kantu, zalijte ga i stavite kantu na hladno i tamno mesto. Da bi se koren uspešno presadio, ne sme da se osuši. Iskopajte sadne jame za nove hoste koje su šire i dublje od postojećeg korena. Napunite sadnu jamu mešavinom zemlje i komposta. Postavite deo korena u rupu tako da površina biljke bude u jednakom nivou sa zemljištem. Oko korena napunite mešavinu zemlje i komposta do vrha i dobro zalijte. Mešavina komposta i zemlje pomoći će korenu da se brže uspostavi. Redovno zalivajte novopostavljene biljke, možete i cimetom i vodom, sve dok ne počne da se pojavljuje novo lišće. Ako imate višak korenja koje niste posadili u vrtu, posadite ih u saksije i možete ih pokloniti prijateljima.